Sad prvo. Idi donesi. Je, ali... Evo ga sad. Vidite, tata čekam. Ti mene čekaj. A prvo me poljubi po sljedeći. Nećemo tako, ovako. Ovako se mora napraviti to kosa. Ajde. Ti da napraviš kosa. Ja sam napravila. Ajde, draga, ti. Neće kosu iza uši izrisat. Nikak. A da podigne? I to da. I to kao? Stav. A moram uzeti gumiću. Moram uzeti gumnicu. Pa kupila sam ti danas i gumnicu. Sve. Donesi. I ode. A nisi me poljubila. A moraš kosu ovak namjestiti. A kako Svetlani napraviš? A kako ti Svetlana napravi kosu? Eno da. Ko je? Moj tata. Tamo je tvoj tata. Da, i tamo i tamo. A ko je ovo tamo, a drugi na slike? Ja i moj tata. Ja i moj tata. A dođi ti pokažemo da vidiš ovoga na slici. Opa! Vidi, ko je to? Ko je to? Tata. A ovo? Iće tata. Nije, to je Čika. To je Čika i to Čika, a ovo tata. Da, to je tata, a to je čita. Evo. A ono tamo? Iće tata. Isto tata. I ko još? A ko je ono na slici? Ja. A i ti. Aha. A onaj jedan DVD je bio njene čestitke. Aha. Lasta. A ona jedna? Prvi rođen. Prvi rođendan. Ajmo možem. Ali je bilo i kusati repeti na rođendan. Dobro. Opet. A ti dobrica budi. Si dobra ti? Ma dobro. Da vozi me kuće za Vukovar. Joj, kad dođe Jova s autom po nju, tam ide u selu gdje su živeli. I ona kaže, Vutovaj. I ljubi kola njegov. Što je on došao po nju, ljubi mu, sjedi što je došao. Idem ja kod moje babe Vutovaj. Jel je? Da. A kako ti kažeš onom djedi? Onom tamo djedi, kako si ga zvala onome? Šta ti njemu pokažeš? Kako si ti njemu pokazala ovako? A drugom rukom, a ovako dva? Tako je onom... Ivane tata, Ivanovom tata. A kad dođeš kuće onda Ivanu tako pokažeš. Pokazat ću tebi Ivan kad dođeš. Ja ću morat staviti kacigu na glavu. Misliš rekao da sam ubila u rod pčela? Uzla motor. Da, sad je. Ja vidim da je uzla motor. Šta? Motocross. Ajde, di ideš? Da uzme tako. Nešto, a šta ćeš doneti? Prvo, sigurno tako za čašu. Gdje da ja vidim? A znam da je ostavila. Tanjerić? Za čašu. Tako. Ti Anđele tako pije. Bravo. Svaka čast. Ako ti padneš, Pa pašće. dubi ćeš razbiti. Tuzista ima da tukne. Kako ti kažeš? Šta kaže baba? Kako kažeš kuca? A si žedna. Ne, koliko si žedna. Koliko si zimla. Kad baba, ajde ti pokaži kako baba bude ljuta. Ne, ne. Iko, možeš biti dobra. Šta smo rekli? Ja te stavim u auto i ideš kući. Kod koga ćemo ići? I kod Ivana. Jer ideš tamo. Hoćeš ići kod Ivana?